U našoj prodavnici Pertini kupci imaju popust 10% sa karticom Moja zemunska kartica. Znači, bitno je da napomenemo da je 10% popusta i da znači, kupci mogu da iskoriste karticu i u našim ostalim radnjama širom Srbije. Znači, 10% važi na sve naše artikle, znači imamo veliki asortiman igračaka, znači mogu da kažem da se promet povećao od kada postoji ta zemunska kartica. Slobodno dođite, vidite, imamo različite i odlične asortimane.